Zahvaljujem predsednice Narodne skupštine, dame i gospodo narodni poslanici, uvažena ministarko Kori Udovički. Mi smo predložili da se deo rečenice koji glasi, citiram, za svaku kalendarsku godinu izbriše kako bi se maksimalan broj zaposlenih svake godine iznova donosio. Bez kriterijuma. Od 9 do 10.000 ljudi biće otpušteno. To će biti preneto na leđa lokalnih samouprava. Da li će neko biti otpušten zato što nije politički podoban, vrlo verovatno znajući o tome ko je na vlasti. I svake godine će se onda vršiti novi spiskovi ko je član Srpske napredne stranke, ko nije član Srpske napredne stranke, u odnosu na to očigledno donositi jedan jedini kriterijum na osnovu ovog zakona. Bez jednog jedinog kriterijuma ste ovo preneli na lokalne samouprave i lokalnim samoupravama dali široka ovlašćenja i lokalnim odborima Srpske napredne stranke koga da otpuste, koga ne. Podobne i nepodobne delite građane Srbije upravo vi. I to je do sada veoma opasna stvar i do sada nije viđena. 50.000 stranačkih prvaka Srpske napredne stranke je zaposleno u javnim preduzećima. A oni, ponavljam, ne stoje ovde u vašem predlogu zakona. 50.000 u posljednje tri, evo ulazimo u četvrtu godinu. 10.000 manje ljudi koji rade, to je 10.000 manje plata. To znači da u sektoru proizvodnje se manje proizvodi i dovodi do jedne ciklične nezaposlenosti u Srbiji. 10.000 manje plata, a dnevno se zapošljavaju na stotine i stotine ljudi. Evo u Elektrodistribuciji Kragujevac pre nekoliko dana. Mislim da je to jedan veoma loš način na koji vi ovo određujete i smatram da bez kriterijuma otpuštati ljude i ostavljati ih na ulici bez ičega, tek tako, ne da nije pravedno, nego to pre svega nije ljudski. Zahvaljujem.